Da se zahvalim prvo vladiki eparhije Raško-Prizrenskoj na ovom divnom poklonu. Hvala i za pomoć u kući koju su oni doprineli, Kancelariji za Kosovo i Metohiju, gospodinu Petkoviću koji misli na nas, na mene i moju porodicu. I svim Radetu Steviću i svim ljudima koji su pomogli da se napravi ova divna kuća. Predsedniku Ivanu. Hvala svima. Šta drugo da kažem? Srećni smo, vidi se po nama, zadovoljni.